Goren. Ajde, sibe. Gde moram? Sitro kite. Kako to da se prostor kite? Neka. Ajde, ajde, ajde. Zato mi se znači vrhu neja, vrhu neja. Ajde, kada ćemo. Sad kačite to. Sad se natiskate ja. Da, ja stvarno me param. Stoj. Ne sam mazo, brate. Dobre, are. E, ma čak se. Sad hodam. Sad, kakaš. Sjeća.